Meni je veliko zadovoljstvo što sam danas deo projekta Budi svoj. Ovo je projekat koji za cilj ima da ulije malo samopouzdanja, da puno znanja našoj deci iz sistema socijalne zaštite, naravno i zajedno sa Ministarstvom rada motiviše privatne poslodavce da daju mogućnost ovoj deci da se zaposle, da im daju mogućnost da onog momenta kad izađu iz sistema socijalne zaštite pokušaju da reše taj najvažniji problem mladog čoveka, kako pronaći posao. Ovo je za decu iz sistema socijalne zaštite. Ukupno u Srbiji ima nešto preko, tačnije, 6800 dece u sistemu socijalne zaštite. Od toga 927 su u životnoj dobi između 18 i 26 godina. Dakle, oni na koje se ovaj projekat prvenstveno odnosi. Svega 3% od ove dece završi fakultet. Dakle, veoma mali procenat. Oni se jednostavno ne osjećaju dovoljno podržani, oni se ne osjećaju kao da mogu da završe i fakultet, a nemaju ni jedan razlog da to i ne urade. Evo, zato smo mi tu da pokušamo da pomognemo i zato smo mi tu da kroz različite mere upravo decu i sistema socijalne zaštite osnažimo, ohrabrimo i damo im tu mogućnost da se bore za svoj uspeh i za sreću u životu. Mi smo već razgovarali sa Nacionalnom službom zapošljavanja i ja očekujem da ćemo već u sledećem planu Nacionalne službe imati kao posebnu meru i kao poseban podsticaj zapošljavanje dece iz sistema socijalne zaštite kroz aktivne mere zapošljavanja, a očekujem takođe da ćemo i u saradnji sa Ministarstvom prosvete imati punu podršku da ova deca imaju određeni vid pozitivne diskriminacije kada je u pitanju bilo njihov upis na budžet, u smislu školovanja, bilo smeštaj u studentske domove, što do sada nisu imali. Ovo je sve moguće i o ovim stvarima već razgovaramo i ja sam siguran da ćemo to i uspešno završiti. Ovoj deci je potrebna pomoć. Potrebna je još taj jedan podsticaj kada se napusti sistem socijalne zaštite da ipak neko još jednom vodi računa. Znate, ostala deca imaju porodicu, imaju rodbinu, imaju bar neko kojem mogu da se obrate. Ova deca imaju samo sebe, imaju samo sistem socijalne zaštite, a kad sistem socijalne zaštite prestane da vodi računa o njima, neko ipak mora da bude tu. Mi ovde nismo mobilisali budžetska sredstva. Mi ovde nismo doneli odluku da jednostavno ovu decu zaposlimo u državnu, neku državnu instituciju, u lokalnu samoupravu, u javno preduzeće. Mi smo ovde razgovarali sa socijalno odgovornim ljudima koji kažu da hoće da nam otvore mogućnost da u njihovim privatnim poslovima, u privatnom sektoru, daju priliku ovoj deci da rade. I kada dođu u taj privatni sektor, oni će se dokazati ili se neće dokazati svojim radom. Mi im samo dajemo šansu, mi im samo dajemo priliku da to što su naučili, da to na što smo svi ponosni, jednostavno pokažu.